danas da pričamo, odnosno temu koju ja želim danas da završim, je zapravo život i delo Save Mrkalja. I ovo je treći i posljednji video koji ću da radim u njemu. Prvo što bih samu stvar koju bih hteo da uvedem, koju je Sava Mrkalj zapravo uradio, je upravo sama azbuku koju je kreirao nekoliko godina prije Vuka Karadžića. Evo, Savo Debelo Karijera. Šta je to zapravo značilo i kakva je to sve, o čemu je suština tog jednog dela od 18. Šta je to Sava Mrkalj zapravo radio? On je 1810. odlučio da štampa svoju knjižicu Savo Debelo Karijera. On je na samo sa dve strane predgovora, na 18 strana uspeo da predstavi problem srpskog jezika i da nađe rešenje za isti taj problem koji je i predstavio. Daleko od toga da u tom trenutku naš jezik nije imao nikakav problem. Znači, mi smo u jeziku imali neka slova koja tada nisu više imali nikakve zvukove. Kao, na primjer, je, po čemu je ova knjižica i dobila neki naziv, Savo Debelo Karijera. To je jedna vrsta metafore kojom zapravo Sava Mrkalj je hteo da kaže, odnosno da predstavi nepotrebnost jednog takvog glasa, odnosno znaka za neki glas koji ne postoji. I ujedno sa tim glasom, znači on ne samo da je izbacio jedan glas koji bi se nazvao jer, nego je izbacio i 19 drugih glasova. On je napravio tada azbuku od 29 slova. Od 29. Jedina razlika zašto, barem ja tako smatram, Sava Mrkalj nije u našim bukvarima i knjigama i tako dalje, je i upravo zato što nije bio prihvaćen u vreme kada je to uradio. Odnosno, njegova ideja nije bila prihvaćena, jer tadašnji crkveni zvaničnici, tako reći, nisu želeli, a u to vreme 1810. godine, svakako da oni su, crkva imala veliki uticaj u samog Savu Mrkalja, upravo crkva nije podržala, jer nisu želeli da neko dođe i kaže ja smatram da bi nešto trebalo da se menja. Jer tradicija je baš zato i tradicija. I oni su hteli da očuvaju tu pravopisnu tradiciju koju su već imali. Znači on oštampa tu knjižicu od same strane, napravi takav bun, napravi nešto veliko, ku famu, da kaže. Iz razloga jer je Sava Mrkalj predstavio jedan veliki problem srpskog jezika, i u isto vreme uspio i da ga reši sa dve strane predgovora koje je njegova knjižica imala, Savo Debelo Karijera, Lipo Azbuku Protres. Znači, na samo nekoliko strana on je uspio da predstavi jedan problem jezika i da nađe korektno rešenje za taj čitav problem. To je u to vrijeme bila velika stvar. Inače, Sava Mrkalj je bio izvrsan matematičar, filolog, filozof. Završio je više tadašnjih fakulteta i u to vrijeme bio je jako dobro prihvaćen. Međutim, posle odgovora Sava Mrkalj rešava da se povuče u manastir, da tamo radi, zarađuje za svoj hleb, tako reći, i to na kraju krajeva i radi. Zvaničnici su se potrudili da on bude proteran iz manastira i od samog tog trenutka pa nadalje njegov život ide unazad, ali kako god da se to dalje sve izdešavalo, jako je bitno da pomenem ono baš zbog čega i želim da pravim ovaj video, a to je upravo, to su upravo znači neke njegove pesme i dela koje je on za života i napravio. Mogu reći
sad da ću sve pesme da prikažem i uradim, ali neki deo bih želeo, tako da u svakom slučaju propratite. Znači, Sava Mrkalj je još za vreme školovanja i tako dalje je pisao neke pesme koje su takođe bile jako dobro prihvaćene. Ono što mi sada imamo u ovo vreme je 25 njegovih pesama, od kojih su 13 pesama prerade i prevodi i šta li već, a njegove lične pesme su verovatno da ostale, odnosno originalne, koje je on napisao. Tako da, u svakom slučaju, pogledajte, lajkujte, subscribeujte se i nastavit ćemo još par ovakvih nekih zanimljivih vlogova, ako je nekom ovo zanimljivo. Meni je bilo interesantno, ali takođe i naporno. U svakom slučaju, do sljedećeg puta. Pozdrav!